Ja sam dobio pisance koje ste dobili i vi. Bolnica Pirot, odeljenje ortopedije, pacijent Miroslava. Želim da pohvalim i zahvalim celom timu, od čistača do direktora. Imala sam četiri preloma i četiri operacije. Uvek sam bila zadovoljna njihovim radom. Hvala svima, za uvek zahvalna. Nisam je pitao da li mogu da objavim njeno ime i prezime, ali objavit ću. Pa bolje nemoj tako, ako nemamo Mirjana, pristane. evo, Pa dobro, ostavit ću samo dobro, Mirjana iz važi, Babušnice. važi. A ovo drugo je malo, pita čovek, da li ljubazni direktor može da odgovori, da li imam pravo na put za nišku hirurgiju nakon neuspele, on ocenjuje, operacije bruha u opšte bolnici Pirot. Jedan od razloga je strah od nove uspešne operacije i invalidnosti zbog koje nisam radno sposoban već duže vremena. Takođe imam strah od konfliktnih situacija za vreme zakona kontrole gde će zahtevati za nišku kliniku i da očekujem nerazumevanje. Malo je provokativno, ali pita čovjek da li može da ide na nišku hirurgiju. Svako ima pravo na regularan uput, da bude upućen, da taj uput prođe komisiju fonda i da ode na nišku hirurgiju. Operacija kile ne spada u nešto posebno kompleksne hirurgije gde su komplikacije česte, tako da ne znam tačno o čemu se U njegovom ovde slučaju radi. je komplikacija nastala i on hoće da to popravi dalje na niškoj hirurgiji. Možda može i ovde da se popravi. Znači, ako Da se njega, javi. on mora da se javi da bi dobio preporuku i uput. Znači, jer ne mogu ja da ga uputim jer nisam hirurg. Znači, treba taj hirurg da ovo uputi pacijenta, neki hirurg, mislim, bilo koji, i treba da napiše obrazloženje zašto se taj pacijent upućuje, jer tu proceduru mi rutinski ovde radimo. Znači, ako je došlo do neke komplikacije, biće to protkano kroz taj tekst i to objašnjenje, a sve to je neophodno da bi fond priznao to upućivanje za dalje. Direktore, doktore Vojkiću, hvala vam lepo. Nisam vas pitao kako funkcioniše zaštitnik pacijentovih prava i ovde ljudi koji to rade. E to ima pritužbi, kako to rešavate? Pa gledajte, pritužbi ima i ovaj prethodni period je obeležio, mislim, puno energije i vremena smo potrošili na pritužbe pacijenata. Pritužbe su došle ili direktno na bolnicu Pirot, znači bilo mailom, bilo lično pisanim dokumentom, ili su pritužbe bile upućene inspekciji, zdravstvenoj inspekciji, tako da redovno imamo tu delatnost, nažalost, ali ja smatram da je to pa put da neke stvari raščačkamo i raščivijamo i da vidimo šta treba da se koriguje i popravi. Tako da od tih pritužbi ne bežim, ne izbegavam ih. Trudim se da se Onda suočimo treba sa... biti transparentan, to je Pa dobro. normalno, tako da za sada smo dobro razrešili, znači generalno i ljudi koji su se žalili bili su zadovoljni rezultatom koji smo uradili, inspekcija je bila zadovoljna. Sva naša rešenja su bila u cilju da se to koriguje i rad unapredi, a ne da nekog stavimo na stub srama ili nešto slično. Tako da zaštitnik pacijenata nas nije kontaktirao do sad, a Dobro. ovo pritužbe su bile ili preko zdravstvene inspekcije ili preko naše ustanove direktno i bilo ih je više, da Na malte kraju ne jedno i ne znam lično broj. pitanje vaše, pa Kažite. se uniformi, kako vi zovete. Kako usaglašavate obaveze direktora i anestezijologa? Pa, nažalost, sada sam manji anestezijolog nego što bih voleo da budem. Trudim se da budem prisutan u Jel imate službi. zamere? Kako ide ta dinamika?
Pa kolege me menjaju na dnevnim ovim obavezama, znači to nije problem. Trudim se da odradim neko dežurstvo, neki vikend. Meni lično znači da budem prisutan u medicini, da ne izgubim tu nit i kontakt sa najtežim pacijentima. To je prvo, drugo, to je moj posao u suštini, tako da ne bi voleo... To najviše volite na svetu. Tako je, mislim, meni je prijatnije u sali ili u intenzivnoj nezi nego u ovoj stolici. I lepše se tamo osjećam, tako da ne bi voleo da odustanem od anestezije.